tapi. Matora se ne derem, znaš? Ja ga ja ti kažem. Oni ti me tih pora, što možete da se življavate ovde i da misliš da sve možeš i da si Bogom dana ovde u realitiju. Nije ni Maja Marinković, pa vidi gde. Ja to ne mislim, nisam tako ponašao. A da ti to misliš, zato se ponašaš, da ti neće da ustane ni ovaj, ni onaj, da ćemo mi da budemo fini, da pogledaj. Te nije sramota, vidi kako ljudi spavaju. Jer te nije sramota. Ja deram. Te nije sramota, vidi. Pitam te, Jovana, se ja deram. 11, šta padeš bre u 11 ujutru? Šta ti misliš bre da si? Pa boli me kurac, šta radiš? Pa ja te nisam uzelo. Uštinut ćeš ga, jebat će ti mamu, onda ćemo mi da ustanemo i to je to. Pa on se dere, ne ja. Ti lepo izvedi ga na ruku, izvedi krevet ako možeš, pa se tamo dere na njega. Ja se ne derem. Ja sam izašao matora, tamo sam bio, brate, sad vreme. Evo on se sad dere. Vratio se, ne vredi. On se sad dere. Tebra, ne vredi. On se sad dere. Ne, Renade, ne vredi. Ja nemam, verujem. Verujem ja tebi, ali šta da radim, Tebra? Doveš će me u situaciju. Šta da radim, ma reci mi. Verujem. Lego sam u pušionu da spavam, Tebra, ne da mi tamo mi. Ja da udarim nekom zato što me. Zato što neću s kurvom da budem. Pa boli me kurac, da hoćeš i nećeš, ne može se ponaša tako, druže. A mi da ćutimo i da gledamo, bre. Ide nešto, neću. Pali ti ovde kosa, čudi me zašto. I bre, u pičku materinu. Iščupala ti iz glave i mozak. Se ponaša i onda će da dođe, znaš, u lajvu, meni nije dobro. Srce me boli, moje bre srce. Evo ja ti kažem, nemaš srčani problem. Sad da ih znaju svi, ti nemaš, imaš od stresa, od nečega ti je pojačan puls, piješ propanolom četvrtinu. Ti mene zajebavaš. Kažeš bre nekome kao imam pojačan puls. Pa imaš pojačan puls, maco, kad si se poremetila, nemaš san, nemaš ritam, pljuge, pušiš, dolaziš, stres. Majče, da imaš kad se iznerviraš. Ne misliš da ovde ljudi nemaju pojačan puls? Pozdrav. E bre, jebote. Što mi pun kurac, bre. Ćao, padaj u nesvest, snažno da izađeš po informaciju. Ajde, maš. Ja pijem u 12 ujutru. Ja pijem sad u 12 ujutru leka, ne on. Evo ti, brate, matora, ona ne odustaje. Pa boli me kurac, odustaće kada ja budem diskvalifikovana odavde zbog Tare Simo. Ja sam gasto za bre tukla zbog ovih stvari, a ne tebe. Jebem ja mamu malo u pičku, smrdljivo, znaš, bezobrazno tebi ja. Ja ćeš ovde nas da maltretiraš, Tara Simu, kao došli ja javiti, sad ću ja sa ša da rešim problem, e ja da te još malo vređam. E se ja deram. Da se ti čavo kriv kad te vređam. E se ja deram. Maltretiraš čoveka u 12 popodne mi spavamo, šta ti nije jasno? Pa on se dere, ono se budem. Hoćeš ja tebe da maltretiram? Pa on se dere, ne. Gledaj, sad ću svaki put da te budim ovde. Ja lično ću te buditi. To je ugrožavanje zdravlja. Ja ću te... Po kardiologu ne... Ti pričaš o ugrožavanju zdravlja. Pa, ne smiješ. Ja, pa ne smiješ. Kardiolog? Kardiolog? Po mom izvrštaju ne smiješ. Kad sam kardiolog? Zašto ti ne smiješ po mom izvrštaju? Šta? Hoćeš da me tužiš? Hoćeš da me tužiš? Kome bude budija da? Hoćeš da me tužiš? Kome bude budija da? Hoćeš ja tebe da tužim? Hoćeš da te tužim? Bori me pič. Ne nego ću te prebijem kao mačku. Prebit ću te kao mačku. Znaš, da ja sad modem da meni titra ovde tebi tu zbog toga. Ma boj me kurac ko se dera. Ko jedna malo, bez obraza. Hvala Jovana. Ti meni ovdje. Hvala. Mene ovdje. Ajde, nemoj biti bezobrazna i dalje. Nemoj biti bezobrazna i dalje. Nema mi sad, legli smo u usta, pre mi smo spavali. Ona nam je govorali, da bi nas budili, da bi ona mogla da spava, šta vam nije jasno? Vidiš ti ko je ovo zvori? Ti mamu treba. Ti mamu treba. Ti mamu trefim se već sad vremena ovde u krevetu zbog tebe. Da li ti neću prijavati? Dobro, sve učuti! Pusti je u kurac, viš da je naručunljiva osoba. Koji ti je kurac? Mama Dilja. Mama Dilja. Kukaju ljudi, došli ovde. Kad sam ja bre kukala ovde što imam problem, kad bre, mogu da padnem bre ovde, neka crknem bre, pizda mi je materina kad ulazim u reality. Hoćeš pare, hoćeš priču Saša, onda trpi bre srce pičke materine ostalo. Ja ne da se žališ, ti da se žališ na svoje srčane probleme u reality.
palimo, jel? A ti da nas drkaš? A ko ti rekao da nas tišina, ne mogu da stanam! Krujo, četvrtina, matora, osmina! I onda ti dođeš, ponašaš se ovako. Ne, ne, nemaš pravo za solidarnost nikakvo od nas. Niko! Nemaš solidarnost. Od danas više od mene nemaš solidarnost. Ko traži? Od 4 sata, 5 tara u šutu to treba. Nije to 20 sata. Ajde, idem, idem. Priča, za mene kaže. Ajde, dobro. Za mene kaže. Nisam se sad vremenu krevetu, nije mi dobro. Dobro, čepiće i... Drago mi je, ljubite, brat, drago mi je, konačno. Ajde, pričaj. Nemoj više se oglašati. Ajde, pričaj. Nije se zbog srca i... Mama ti kurva. Ajde. Mama Ljiljana ti kurva. Mama Ljilja, čisto zdravo. Mama Ljilja ti kurva. Mama Ljilja ti kurva. Brava, sin. Mama Ljilja ti kurva. Mama Ljilja ti kurva. Mama Ljilja ti kurva. Mama Ljilja ti kurva. Mama Ljilja. Narkomansko smeće. Mama Ljilja. I bata Pela. Poližeš bulju, mama Ljilja. Ti takođe. Jaoj, jaoj, Bože. Mama Ljilja i bata Pela. Njima tako se pričaš. Mama Ljilja i bata Pela. Pričaju su oni s mojim kurcem. Pričat će oni s mojim kurcem. Sandra ćeš tek... Ša? Ša? Imaš malo mozga, ona ga nema. Ajde učuti. Ajde samo učuti. Samo učuti. Znači treba da mu zabije nogu u glam. Ne, nego da učuti i to je to. Čovek je čutao, ja ne znam šta je s vama, šta njega napadate koji kurac. Ne napadam njega, ali on mali, ima malo alo, mozak. Od šest ujutru skače po njemu, ja ne znam koji je u tebi kurac. Šta ti je? Ja ovde čutim, trudim se da se ne mešam u tvoje ovde svađe, da ne bi... Nemoj da ti ja jebem mater ovdje. Ajde. Ajde me, pa ona je kriva. Ajde, ajde to oče, pa to oče. Pusti nas da spavamo, bre. Jebi mi mater. Juče sam išao, bre, vamo u bolnicu. Ne daš mi da spavam, bre. Jebi mi mater. Sinoš, prelazim u pub zbog tebe, nije mi dobro. Jebi mi mater. Pusti nas da spavamo. Jebi mi mater. Vidiš da je nakljuka na lekovima, da nema reakciju, koji vam je kurac? Koji je nakljuka na kakvim lekovima, bolestice, bolestice? Mama ti je nakljuka na lekovima. Pošto gdje se tu večer večer uvijek si dobro? Kuću ćeš ga si. Spava mi. Vidimo da nisam. Spava, spava, spava. Ne bre, u pizdu materinu. Tu ti mi sve ovo, pa se ne žalimo ovde, ona ide maltretira ovde, misli da može nas da maltretira. E, više neće. Komu kriv što se dere, ona? Danas nisi ništa. A komu kriv što se dere? Danas za mene nisi ništa. Ni za drugar, ni drugarica, ni drug. A komu kriv što se dere? Ni liko, ni srčani. Što nije legu dnevno da spava? Legi na ovdje nabra rano. Znate, šest ujutru išao sam u pušionu da spavam, ljudi, šta vam je? Ti ne maltretiraš Nenada, shvatiš? Ti maltretiraš nas. Ja sam u pušionu da spavam, da ovdje imam pušionu, idem. Tu nije lego tamo da spava. Njeni sledeći put, bude li mi se ovo desilo? Njeni mi niko neće biti. Ja ću te zubu odvući tamo. Ja ću te zubu odvući tamo, ja ću te zubu odvući tamo, ko ga pretire moju fiču. Ja sam sve s tobom proživao, jer ja nisam oka sklopio. Pre, ovo je agonija, znaš šta ti nama, pre, devojko radi? Šta je vama radim, ja se ne deram. Mi preustemo, pre, za 3 sata. Ali da diraš. A on se dera. Što nije prešao tamo da spava? Ne, ti da ga ne diraš. Nama, u četiri ujutru da vas pretiraš, bre, jebote, život, nenormalni. Možete gara vas baje sa mene, što vam bole kurac. Zato što ti ti kriva, ti si bolesna. Jesam i vići. Od 5 ujutru skačeš na njega. Da, kako meni po mozgu šeti. I sad kako ti mogu da te deru, kako ti deru do tebe? Ne, ti deru, ne, ti deru, ne, ti deru, ne, ti deru, Šuti kad te neko jebe. Čupa mi jaknu. Sad ćeš da vidiš šta je Valter. Zato što mi kad smo budi, za 3 sata kad krene live u 10, kad krene emisija, ja ću da budim Taru sinu. Lično, Tara, kapija, Tara, idemo. A nekada ona spava, da ti možeš da budeš normalan lik, a uveče da drke naš 40. Po mom izveštaju mene ne sme niko da remete sam. Ne bi to, tuži me, tuži me, tuži me. Tuži ću. Tuži me, slavi. Po mojim, po mojim izveštaju ne možete da poraviš. Stani, jebe muste. Važi. Drago mi, eto ti i Karinja šta ti je rekao. Po mojim izveštaju, po mojim izveštaju. Mama, kurva. Mama Ljilja. Mama Ljilja. Mama Ljilja. Mama Ljilja. Si rekla kardiologu da ne spavaš u 12 ujutru. Ma kakav kardiolog, pa nemoj da me sprdaš, pre, ja imaš od čega, pre. Može da se smrče, pre, sve živi, onda dođemo u reality da pričamo kao kardiolog. A kada smrče, ne valja kardiolog. Ne smrče. A ne smrčeš i ti ja smrčemo, da. Smrčemo zajedno, smrčemo, uzmemo puno koke, pa što... To ću da kažem, da, Tara, si imao smrče sa mnom. Evo, šmrka
da lažeš. Sada. Kad bre? Pusti me pre tih fora, bre, ja li te kuže, ja sam ovo prešla. Kad si me tebe ženo videla? Ona vidi ponovno, ona ponosno. Ošto? Jedno mi u životu videla napolju. To je gas. To je gas. Kad sam te videla napolju? Samo izađi. To je gas. Kad sam se ti je videla napolju? Onda kad, kad smo durmitoru bile ja, Jelena i njena tetka. Zači, zači, ajde izaći samo iz sobe, to je to. Neću izaći iz sobe, što bi izašlo iz sobe? Jednom u životu. Pato, ne pusti je na miru, ne peci se mi ti više. Ko se upeca, stavlja šuti se, ti da provocira. Svako, ko me vređa od ove provokacije. Pa me tucite. Ne znamo da te bijemo na svaku noć. Nema traume, pomirila se s tom što je imala traume. Kakve traume, druže, ljubite. Uživaj, čepaj, čuj sam. Ljubite, brate. Ajde, ajde sad, spavno, ajde. Traumu ima od kurčeva, brate, upali je po glavi. Pusti u kurac. Ne štepaj na klošu. Mamoljica, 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 mamoljica. Tako, sine, mami, da ćutiš. Kako ti ćutiš kad si glavićim? Aj, čuti, pusti je, molim te.